Svo u tebi ne spava, loža si moja navika, glava puna nemira. Ja bio sam ti prediga, do cilja sredstva ne biraš. Halo, e, slušaj, će mi daju 5 sata za ruke. Čekaj da skinem HyperX slušalice, ne čujem te dobro. E, sad te čujem dobro. Pa jeste, ovdje imaš neki razni satovi. Pa da. Će ti pošaljem video snimak, zapis da vidiš. Da se odlučiš ako želiš, imaš tu Omega, imaš pa Avi 8, ima zlatni, ovi što nisu zlatni i drugi. Jeste. Besplatno. Tako je, besplatno. Da ti šaljem je dogovoreno. Odlično. Dogovoreno. Može. Čujemo se. Ako može tamo da se stavi jedna zvezdica. Review. Može. Hvala lepo. Hvala lepo. Nadam se da će vam se dopasti. Jeste. Hvala lepo i vama također. Prijatno. Prijatno. To bi bio... to bi bili satovi neki. Vrlo su lepi.